pozemište, mislim da smo jasno rekli ne, znači ugrožava se... Nisu vas posle toga zvali, ništa pitali? Ne, posle toga više nikakve reakcije nije bilo, znači posle sastanka u kabinetu premijera rekli smo da bi time bilo ugroženo i Kavak i grad što se tiče vodosnabdevanja i naravno ugrozili bi i selo Barije Čiflik, odnosno njihovo izvorište. Naše mišljenje i naš stav je bio da to ne mogu da rade, preporučili smo im alternativna pozemišta kojih ima u okolini Pirota, znači u zaleđu sela Ponor imaju koliko god žele tog materijala i mislim da je to mnogo bolje nego da nam ugrožavaju vodosnabdevanje.